Evo i današnjeg ručka. Znači, tu je sarma. Tu je projica. Tanka, fina, da se brzo ispeče. Kao tortica. Tu je supica. Ona domaća bakina. I presek sarme. Vrhunac. Prava gozba. Pozdrav, dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo napraviti jednu sarmu, znači kuhano jelo, ali da probate ovakvu sarmu. Ja sam je nekoliko puta pravila i danas pitam deku, dobro, vikend je, šta ćemo spremiti za ručak? Imamo za dva dana. Samo da ne moram da kupam. A on kaže, pa pospremi sarmu, brate, ki se okupu sad, ima šta sad. Pa koju sarmu? Pa kaže, onu sa domaćim kobajama. E, ja se sjetim da vam to nisam pokazala. Znači, bit će to fina jedna sarma sa domaćim kovasicama. Normalno ima to i mlevenog mesa, ali unutra se ubaci i domaći kobas, zaista je ukus vrhunski, pa pogledajte kako to ovako radi. Znači, bit će nam potrebno kupus, kiso kupus, sad je u najveće stigao, pogledajte ga, kao lepeza, kao fini, zaista je vrhunski. Znači, kiso kupus, jedno pola kilograma mlevenog mesa, jedno dva para domaćih kobasica. Zatim, nešto suhomesnatog, ja sam ovdje našla domaću slaninu i jedno parče suvih rebara. Da vidimo dalje, jedna glavica crnog luka, jedno 3-4 beloga. Znači, rekli smo dva para domaćih kobasica, normalno to ćemo usitniti. Možemo u blender, možemo sisiskati kako god želite. Soli, aleve, paprike, bibera, tu može doći i tucane. Zatim pirinča, jedna šoljica, znači oko 50 grama. I ulja. E sad, za samo je najbolje ako imate mastije. Ja imam tu mastije, ne znam u kakvom je stanju. Tako da ću da izbjegnem neku katastrofu. Stojim u frižderu, moram da pogledam ako ne da kupim. Ja to kupim, brate, imate u juhoru, u svim ovim radnjama, gotovo pakonje, pola kilograma ili kilograma imate, tako za sarmicu, ali za sarmu sad je zimski period, treba kuvati i namasti. Znači, ovoga puta ću spremiti to na ugru. Kad je riječ o kobasicama, znači može doći onako sveže, a može doći i malo propržene, bolje kad malo propržene, lakše ćete iseckati. E, idemo sad iseckati luk crni. Ispržite na ugulju, dodajte bijeli luk, mleveno meso i sve ovo ostalo i zavijte jednu finu sarmu. Imate za 2-3 dana normalno supa, to mlave vode. I ne moram se da brinete, možete da čavljate, da gledate televizor, da sedite za računarom, da sedite za telefonom, ako nemate računar, tabletom i tako da.
normalno svako ima svoju zabavu i svoje obaveze i svoj hobi koji voli, možda i pletanje. Kao mlada sam mnogo volila da radim goblene vilerove. Puno sam uradila tih vilerove goblene, još i dan danas ja ih imam na zidu. Nisu više moderni, nisu više popularni, ali su jako, jako vredni. To su lepe, vredne slike. Idemo, dragi moji, da, jeste, bila je ona sitna preko jedne, a ima i preko dve. Eno ga i jedne jako buri, baš ga gledamo odavde. Divan, prelepa sličica. Idemo, idemo, dragi moji, družite se danas sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Neko reče, šta pričate vašu prošlost, šta vi pričate, šta vi radite, to nas ne interesuje. E, vas interesuje? Idemo dalje. Ali ovo će se spametiti, kad vam baka kaže, ja, puna fila, tako volim, tako volim. Ja. Koja kafanska, koji bakrači. To je ona prava domaćinska. Verujte mi. Malo ljuta. A prolja? Pogledajte ovu tortu, to sam pokazala. Vrhunac. Obožavam da jedem, a vi?
ništa lepše nego imate nešto dobro da pojedete. Kiša Rominja. Jesen je. A sarma. Cijela kuća miriše na sarmu. Što rekao nek Crnogorac, kako da vam dočaram, da je zaista, zaista pravo. Pravo. A tu je i domaća supica. Pogledajte opet ovu lepotu. U pakne kuhnje se zaista lepo kuva i možete mnogo toga naučiti kuvano kako želite. Ako ne želite, to je već nešto sasvim drugo. Ova kombinacija sa domaćim kobasicama daje neki posebni arom, neki poseban ukus. Probajte, ali je malo propržite. Pa u onoj masnoći ispržite luk. Vidjeli ste kad sam ja pržila luk da je nešto tamne boje. E, to je zbog toga što sam pržila prethodno kobaje. A onda u blenderu iseckajte, izmešajte i napunite. Nemojte puno stavljati benča. Još ako imate ovakvu domaću slaninu, sremačku, zaista ćete se raspametiti. To je predlog, dragi moji, da napravite jedan lijep, dobar, savršenstvo od obroka. Čekam vas ujutru 7 ponovo, pišite, družite se, prijavljujte se, sve je besplatno. A mi se molimo Bogu, dragome, da i nam i sutra da ovako lijepo nešto da pojedemo, da budemo zdravi i da nam pomogne ako zapadnemo u nevolju. Tebi se, Bože, molim, ti si svemoćan, pomozi nam. To je sve za danas. Hvala, hvala, dragi moji, što ste me danas pratili. Nadam se da ćemo i sutra da se družimo. Ljubi vas vaša majka, Idejka. Eto, maša vam Idejka. Duše bakine. Prelepo. Idemo ja i deka da klopamo sad. Strah me. Moram da vešem nešto na oči.